Danas ću vam pokazati neke trikove kako da možete da tapkate sličice i krećete. Evo, i pokazao sam jedan trik odavde u prošloj epizodi i sada ćemo stavite ovako ruke. Ne, pogrešio sam ja ovako. I vidite. Toliko sam odavko i ovako sam to spretio, ali ja neću to tako. Evo, idemo ponovo. Ne veze. Ali ja to taj trik, jedan sam vam pokazao, sad drugi trik. To mi je ovako, stavite ovako i ovako. To trebate nekako da stavite ovako i da povučete, ali ja to ne znam da uradim bukvalno. Ovako. Nisam povukao, koji sam debel. I eto, to vam je taj trik drugi. Sad ćemo pokazati trik sa ovim sličicama, kad imamo nje. Tako. Znači ovako, stavite normalno ruke, ali prekrstite ovako. I udarite. Aj bre. Malo pre sam morali da ustane. Kako ne mogu. A moj drugar to zna nekako stavi ovako ruke sa unutra i sve ode u kurac. Može 100 sličica tako da tako. Sad ve. I eto, to je to, ali nije to, ja grešam uvek. Budem, kad stavite ovako sličice, ovako, skrivite do kraja. Kad stavite ovako kao mosti sličice, će biti ti plana da ti jebe, ovako. Kažete pojma Bageščić i samo ovako. I ode. Znači kad mu tako neko namesti ima, ako on kaže nema vraća mi sličicu, onda ovako. Stavite ovako, pošto kao što sam vam rekao, ovako. Vidi. I tako će to otapkati. Sad jede izravno. I eto, to mi je, ja mislim, treći trik. Dobar je trik. Nije još gotovo, samo da vidim malo je. Da budem gangster. Evo. Idemo. Čekaj, ovo mi daju sreću mi daju naočare. Kada stavim ovako. Ne. Dobro. To vam je treći trik, ono što sam pokazao sada. Idemo i ovaj trik. Ovako. Kako da stavim? Ovako. Ovako i povučete ovim. Tako. Da sam vidjeli ovako samo i povukao sam ovako. Ovako. S ovim sam povukao. Ali ne mogu to sad uradim. Usporeno sam uradio. I kad uđe, evo sad još jedan trik sa ogromnim, the fuck, a to su je, a dobro koji je bio Juventus. Znači stavite na ove i ovako, otapkate, najviše tu oko 20, to, kažete kako ostane, to je bio onaj epizod ćete gledati. Kad je Stojan to radio. Tako. Sad mi uspjeva od prošle epizode što sam rekao da moram sve da otapkam. I to ćemo i da uradimo. Idemo do kraja. Da im koliko snimam. U 4 minuta snimam. Ovo je najduži snimak. I posljednje za danas, to su ova što su ostala. Ajmo na sve. Jebi ga. Ove nisam otapkao zato što me mrzi. I posljednji trik, najbolji trik koji ste ikad vidjeli u životu. To je. Kažete pojma kupusić, mislim krstić. I ovako. Ne, na stranke, nego mislim. Na stranke lupite i bar se će da odleti kao ovako i otapkat će vam se. Zato što vidite kako je stao i ovako. Vidite?
I eto, to vam je to, nadam se vam se svidio. Vidimo se za uskoro. Ćao!